biti bolje, no svi mi, čini mi se. Boban Veličković je predsjednik udruženja Gledamo srcem. Mnogo hvala što ste tu. Dobro hvala jutro, dobrodošli. Hvala. Pitaću vas, a nadam se da nije indiskretno, jeste li razumeli šta je zaostavština Dostojevskog iz načina na koji sam pokušala da objasnim sliku? Da, razumeo. I postoji jedan mali problem, uslovno rečeno. Kad pročitate Dostojevskog, pričamo sebi, imate jedan problem da posle toga mora da prođe jedan određeni period. Ja, recimo, posle Zločina i kazne, ni jedno drugo štivo jedno izvesno vreme nije moglo u moje ruke. Uh-huh. I dodatno pitanje koje, nadam se, ne narušava vašu privatnost. Vi ste u sakou, imate izuzetno elegantne cipele i je važan dan za vas danas. Gde ćete posle našeg susreta? Posle našeg susreta, danas u 14 sati, crkva na Crvenom krstu, moja unuka Srna, godinu dana, krštenje, srećan rođendan. Srećan rođendan. Dakle, vi imate unuke, što znači da imate i decu. Koliko dece imate? Četvero. Moja najstarija ćerka je dobila ćerku, a ja unuku, po imenu Srna, kao što sam rekao, i to je deveti član porodice Veličković. Pa vi ste bogati, Veličković, znate vrlo, to? Vrlo. I kako vi vidite ovaj svet, okruženi sa devet srca koje kucaju za vas? Kako vas ona gledaju? Da, gledaju me oni svojim očima, a njih iznutra, onim unutrašnjim vidom, i kompaktna porodica, kao i mnogo, mnogo takvih u Beogradu. Koliko je takvih porodica u prestonici? Mislim da ih ima puno. Svaka je to porodica za sebe, sa svojim nekim malim, sitnim, svakodnevnim problemima, ali ono što, kao i mi Veličkovići, kao i ostale porodice u Beogradu, ti ljudi veruju, bore se, žele napred, žele budućnost za svoju decu i nadam se da rade na tome, siguran sam da rade na tome, da će istrajati i da će ova zemlja, duboko sam uveren u to, biti zemlja jednakih mogućnosti. I dok te jednake mogućnosti ne stignu do svih nas, vi ste učinili ono što je do vas. I to je, čini mi se, sve što možemo, da mi pokušamo da damo dodatnu vrednost svetu u kome živimo. 15. septembra se otvorili novo poglavlje da Beograd, osim što može da bude posmatran našim očima, može da bude i dodirnut našim rukama. 15. septembra smo počeli sa projektom Dodir Beograda. Pripremali smo ga dugo, nekoliko meseci, jer smo hteli da kulturne znamenitosti grada Beograda, one koje mogu, a ima ih, verujte mi, budu dostupne i za osobe sa invaliditetom. Ne samo za slepe i slabovide, već i za ljude u kolicima i sa drugim nekim nedostacima. Naravno, tema je bila inkluzija, to ne znači da smo tu prisustvovali samo mi, već su mogli ljudi da nam se pridruže iz opšte populacije, i hram i slagaću, mislim da je botanička bašta. Jeste. Bilo je 45 ljudi, pa sam tad saznao da grupa ne može da bude više od 15 ljudi, pa smo imali 3 vodiča i 3 botaničara. Hvala tim divnim ljudima. Stvarno jeste divno. Ono što je kuriozitet u vezi sa botaničkom baštom ovih dana jeste da možemo u znak obeležavanja dana primirja da tamo dodirnemo ili vidimo tu natalinu, ramondu, cvet koji je krv zalivala da bi opstao, krv oni koji su dali živote za to da svet izgleda danas ovako. I Bobane, mi u ovom trenutku gledamo mesta na kojima ste vi bili i vidimo da je mnogo ljudi, vi kažete, imaju neku vrstu invaliditeta. Patrijarh Pavle kaže da svako od nas ima i specifičnu potrebu i invaliditet, samo je neki vidljiv golim okom, a neki zatomljen u nama. I kako vi o tome razmišljate? Znate, mnogo sam se dvoumio. Ja sam kasnije oslepela osoba, to sam ponavljao više puta. I dok nisam došao do zaključka da sam ja jedan isti čovjek i da li sam ja Boban pre nego što sam oslepeo, a sada sam neki drugi. Ne, jedan isti. Samo se nalazim u novonastaloj situaciji kojoj moram da se prilagodim i da budem najbolji od sebe i da budem superioran. Kako uspevate u tome? Morate da nađete motivaciju, morate da nađete okidač. Znate, kakav sam ja roditelj, kakav sam ja predsjednik udruženja, kakav sam ja komšija,
ako na svom ličnom primjeru to ne pokažem. Znate, jedan od naših vojskovođa je govorio, gospodo, ja prvi, a vi za mnom. Uvek sam prvi i članovi mog udruženja i svi moji prijatelji su uvek za mnom. Znači, učestvujem u svim svojim aktivnostima, a ideje crpim od njih. Jer su to mladi, obrazovani i prepametni ljudi i jedina razlika je u tome što ti ljudi samo ne vide. Kažem samo, jer verujte mi, tako kvalitetnih ljudi. Znate, često na tim sastancima našim ja kažem da sam ponosan što sedim u takvom okruženju. Tu, na dohvat ruke vam je beli štap. Vas je ovog jutra do našeg studija dopratio vaš drugar ili personalni asistent. Podaci koje smo ovog jutra videli, mi videli očima, vi čuli te podatke da je 20% više personalnih, odnosno ličnih asistenata u ovoj 2021. Vama znači šta? Vama personalni asistent znači puno. Hvala Sekretarijatu za socijalnu zaštitu gradu Beogradu, zato što oni u mnogim našim situacijama budu naše oči. Imamo mi taj unutarnji vid, ali najsigurnije kretanje je uz pomoć prijatelja, personalnog asistenta, člana porodice. Ta sigurnost ne može da zameni beli štap. I kako vi uspevate da se osjećate sigurnim kad, recimo, razgovaramo telefonom, pitam vas kakav je zvuk koji do mene stiže, a vi kažete u parku sam, ovo je zvuk ljuljaške jer sam sa decom tu. Da. Ko se o kome u tom trenutku brine? Ja o njima. Znate, meni je fascinantno i ponosan sam na to kad je u parku prepunom dece i sad imate one velike korpe pa može više dece, ja sam jedini koji ljulja tu decu, jer su mama i tate zauzeti telefonima. Pre nekoliko dana je stigla vest do nas o tome da se punoletna osoba zaglavila u jednom od beogradskih parkova jer je viškom kilaže zarobila ljuljašku na koje pokušava da provede ugodno veče. I ima nečeg što je smešno, ima nečeg što nije tako. Ulazite li vi u situacije koje su za vas komične zbog naših dobrih namera koje nemaju uvek i dobru izvedbu? Znate, u početku sam sve primao k srcu i strašno me je to pogađalo. Moju suprugu i dan danas to pogađa, ali s vremenom to naviknete. Koliko juče, živim u kraju gdje imamo malu prodavnicu, imamo veliku prodavnicu, hipermarket. Ja sam pošao do te velike prodavnicu nabavku i nisam baš nešto bio siguran da ne opterećujem vaše gledalce, taj trotoar nije bio dovoljan prelaz i čuo sam komšije moje, verovatno su izveli pse da stoje ispred zgrade i pričaju. Ja kažem, ej, dobar dan, možete samo da mi kažete da sam na dobrom putu, ja bi do velikog hipermarketa. Moj dobri komšija odgovorio, da, napred samo pravo, tu vidit ćete limeno, zelene boje, e tu gdje vidite zeleno, tu skrenite desno. Znači, kad vidim zeleno, desno, da, hvala komšija. Znate, pre 4 godine to bi me porazilo, a sad mu veseljava. Znate, jer taj čovjek imao dobru nameru, jedan sam mu nije razmišljao. Znate, Jovana, ne mogu da se ljutim na ljude, na nama je, ljudi moraju da budu edukovani, mi moramo više da radimo na tome, da ljudi ti razumeju, ljudi hoće, imaju volju, verujte mi, svaki dan se to dešava, imaju volju da nam pomognu, ali jednostavno iz neznanja, eto, dešavaju se tako komične situacije. A jeste vi ljuti, Bobane, na život koji se u vašem slučaju preokrenuo u jednom danu, jedna reč je promenjala, jedna dijagnoza je promenjala tok vaše sudbine? Ono što sigurno znam, i na moju veliku žalost, naravno, dešavaće se i kao što se meni desilo i zato sam se i odlučio, skrenuću malo sa teme na minut, da osnovim udruženje i da pokušam nešto da popravim, da pokušam da utabam neke staze, da pokušam da nekim, na žalost, novim klincima koji će stići i doći, imati slabiju funkciju vida, da bar malo nešto olakšam, da mogu da pokažu prstom, da mogu da kažu, e, pa to je bilo na Zvezdari, e, pa to su radili ovi ljudi, e, pa to može. Znate, mnogo, neću da pričam o drugima, pričat ću o sebi. Smeta mi, iskreno, kad
se na mene gađaju kamenjem, ali nemam vremena da se okrećem na svaki kamen, Jovana, i da odgovaram na sva ta pitanja. Znate, ja moram da radim, moram da idem dalje. Rekao sam, ima nas puno. Mnogo je zadataka preda mnom. Mnogo je slepih i slabovidih ljudi. Ti ljudi su kvalitetni, ponavljam, visoko obrazovani, radili su na sebi. Jedini njihov problem je da su oni slepi kao ja, da sam imam malo više energije od njih. Dokle budem imao energije, borit ću se. Kad me pitate šta me boli, boli me jedina stvar, kako kažu ono na televiziji, kad nema šta da kažeš, citiraj nekog. Citirat ću Zorana Đinđića. Ljudi, molim vas samo, kad vidite da guram kamen uzbrdo, samo nemojte da navijate za kamen. Molim vas, nemojte da navijate za kamen. Ništa više. Mislim da ne tražim puno. A je li posao u kome ste Sizifu posao? Vrlo. Znate, ja postavljam jednostavna pitanja. Mi trenutno radimo sa zamjenikom gradonačelnika Goranom Vesićem, imamo ozbiljnih problema u gradskom prevozu. I došli smo do neku ideju da se uradi aplikacija koja ćemo imati ne samo slepi i slabovidi, već i ostale osobe sa invaliditetom i svi vozači gradskog prevoza da mogu da znaju da smo na stanici, da nam olakšaju transport, jer smo tu najnebezbedniji. Mislim da ćemo, nadam se, da će imati razumevanja radni tim. Sada se pravi metro. Mislim da ćemo mi mnogo toga imati šta da kažemo u izgradnji tog metroa. Pričamo o bezbednosti. I druga stvar je zapošljavanje. To je ozbiljna tabu tema koju moramo da prevaziđemo. A na vrlo jednostavno pitanje, Jovana, znate, kad ja pričam o zapošljavanju, bilo gde, bilo kad, na bilo kom mestu, i kad vidim da ne nalazim na razumevanja, ja samo zamolim ljudi da se okrenu levo i desno. I često sam, a da ne kažem uvek, jedini. Kad vidimo jedinog na zelenom vencu koji nosi crne naočare i pred sobom ima beli štap, a pita nas, kako ste vi pitali pre, ne pamtim kad, vreme leti, gde je stanica autobusu nekom, 84-ki, na primer. Do Zemuna, da. Do Zemuna. Šta vam ljudi odgovaraju? Prvo, nisam mogao da razumem da na Zemunovencu nema ljudi, jer ja tamo iz perioda kada vidim, znam da ostalo mi usjećam da tamo vri, da je tamo prepuno naroda. Ali ljudi su zauzeti, jer i oni traže neki svoj broj, jer i oni traže neki, hoće i oni na neku svoju destinaciju. E, ja sam taj, kako da kažem, dokumentarac, ili kako da ga nazovem, snimio posle razgovora sa zamjenikom gradonačelnika. Jer sam hteo slikom da pokažem o čemu ja to govorim. Ja često nailazim, ne mogu kažem, na nerazumevanje. Da li ja ne umem to da objasnim ili to ljudi ne mogu još uvek da shvate, ali, znate, mi smo radili film sa Sandrom Silađom, gde smo sa 7 poznatih ljudi koji su hteli da budu u našim cipelama proveli ceo dan. Neki su izdržali, neki nisu. Hvala tim divnim ljudima. Moramo svaki dan da radimo na popularizaciji slepolja i da se neki bonton o slepilu jednostavno da izađe na videlo. Dajte nam ključne tačke da se ponašamo u skladu sa propisima i očekivanjima od nas. Juče je bio dan ljubaznosti i kako da budemo pristojno ljubazni ili ljubazno pristojni bez da one koji nisu prešli put koji ste vi u vašim cipelama prešli, bez da učinimo nešto nažao. To nam nije namera. Hvala vam na tome, to stalno ponavljam. Mi reagujemo na glas. Obično ljudi kad nas vide se ukopaju. Ne znam, to je... Vi to osjećate? Da. Znam, tačno vidim da na metar, dva, tri ispred mene je neko... Znate, ja čujem korak i odjednom se ne čuje ništa. Znači, nema ništa, čovjek je ukopan. Ja vas samo molim, samo nam se javite na bilo koji način. Dobar dan, bilo kako ste. Recite samo bilo šta da znamo da smo tu. I ono, klasično pitanje, kako mogu i da li mogu da vam pomognem. Ništa više od toga, nedovoljno i više nego dovoljno nam je to. Sve smo razumeli, nadam se i naučili. Zahvaljujemo vam mnogo na dolasku. Danas je praznik i to je praznik svih lekara.
danas su Sveti Vrači. Zahvaljujemo njima na svemu što su činili za naše zdravlje u ovo doba pandemije koronavirusa. Jesu li lekari prema vama bili više nego korektni? Kako biste vi opisali odnos koji ste sa njima imali? A imali ste? Imao sam, da, ove godine, da. Malo mi je narušeno zdravlje, na moju veliku žalost. Ali opet jedno novo iskustvo. Ja imam tu sreću ili nesreću da ja nikako ne mogu da čujem od drugih i da naučim, nego to sve moram da doživim. Za sve vaše gledalce poruka. Ljudi, bio sam 14 dana u Batajnici. Veliki pozdrav za doktora Baščarevića, ovo dugujem, i za kompletan njegov tim. Ti ljudi su tamo preumorni. Ako slučajno, na bilo koji način, ste došli u situaciju da imate nekog koga ne volite, kome ne mislite baš nešto najbolje, molim vas, nemojte da mu poželite da završi tamo. Tamo ne želite da idete. Tamo ne želite da budete. Bolnica je vrhunska, opremljena, vrhunski stručnjaci, sve, ali verujte mi, molim vas, ja nisam ljudima verovao, ja sam sada revakcinisan Pfizerom, 14 dana sam bio u Batajnici i uradit ću sve što treba da se tamo ne vratim. Kod naših će se vratiti, jer vam u ovom trenutku zakazujemo novi susret. Susret etimološki u sebi sadrži reč sreću i mnogo smo srećni što postoje ljudi poput vas. Hvala, vraćate veru u sve ono u što bi trebalo verovati. Hvala vama. Hvala lepo. Predsjednik udruženja Gledamo srcem, Boban Veličković, bio je naš gost.